Međunarodni dan joge, osmi po redu, obeležen je juče časom joge u atrijumu Doma kulture, čime su se Milanovčani pridružili beleženju ovog datuma većini gradova u Srbiji. Na predlog Indijske države u Ujedinjenim nacijama 21. jun obeležava se kao dan joge kako bi ljudi postali svesni njenog značaja i delotvornog učinka po zdravlje. Ovaj dan bi trebao kod ljudi da pobudi neko osjećanje ka važnosti aktivnog stila života i okrenutosti prema zdravom životu uopšte i nekom holističkom pristupu ka zdravlju, znači ne samo nešto pojedinačno da čovjek ili se zdravo hrani ili nešto, nego da objedini to sve i u vežbu i u, joga sve to objedinjuje, tako da eto, to je neki povod za taj sam dan joge međunarodni, a mi se ovde okupljamo, kao što sam rekao, pod okriljem radionice Kulturnog centra joge, koji vodim ja, tu su još neke koleginice koji isto vode jogu, tako da smo se tu okupili da obeležimo to aktivno, to jest vežbajući. A o tome kakvo je interesovanje među Milanovčanima za bavljenje ovom drevnom indijskom veštinom i vežbanjem, naš sagovornik koji vodi jogu više od 10 godina kaže. Konstantno i preko, i tokom ovih nemilih, dešavanja što tiče stanja zdravstvenog u čitavom svetu, mi smo vežbali preko Zuma, a sad se normalizuje stanje, tako da smo nastavili da vežbamo uživo, tako da Milanovčani, sve više i više shvataju važnost i dobrobit joge. I to nam je mnogo bitno. Cilj joge nije samo da pomogne u postizanju lepog oblika tela i poboljšanju kondicije, već i da se postigne unutrašnji mir, emocionalna i mentalna stabilnost. Što znači sve ono što je potrebno za uspešno suočavanje sa ubrzanim životnim stilom današnjice i problemima koji on nosi. Zato je individualni pristup jako bitan i zato joga nije takmičarska disciplina, već svako napreduje svojim tempom, smatra Lekić.